Vrijeme je da ja napravim svoju banku u Robloxu, jel tako? Ljudi moji, treba nam para, logično, tako da vrijeme je da to i napravimo. Vi, ako želite da Imper nastavi s ovim, naravno, lajkujte ovaj video, idemo 25.000 lajkova na ovom videu i obavezno se pretplatite na kanal. Uglavnom, kao što vidite, svi imaju svoje banke i ja ću da napravim svoju. E sad, šta je ovdje posebno? Ovdje je posebno to, ljudi moji, što mi možemo u shop otići i kupovati neke stvari. Znači, ovdje možemo mi da uzimamo naše pare koje se zarađuju. Onda kupimo drugi dropper, treći, logično, znate šta je tajkun. E sad, ljudi moji, ja imam 694 dolara, dobio sam nešto za početak, nemam pojma ni ja, kad sam tek ušao, tako da ja sad ovo mogu kupiti, to je drugi dropper, gdje logično će ići brže pare i više ćemo zarađivati. Znači, ovdje kao što vidite već imamo 17, 19, znači brzo ide, realno, ljudi moji. E sad, neko ovo malo ide. Je li ovo drvo izraslo ili je bilo tu? Nemam pojma. E, vidim, ova banka nestala što je bila ovdje. Ima ova banka, znači mi ne smijemo ući u drugu banku. Smijemo. Smijemo, znači mi možemo otići uzeti para iz banke. Ali ako nema ove ograde, znači ako neko sebe zaštiti, logično ne možeš ući unutra, nema šanse. Ali ako slučajno neko ugasi ovo ovdje, znači ako ti možeš ući unutra, ti možeš ukrati šta hoćeš, čovječe. To mi se sviđa, tako da sačekat ćemo neku banku da možemo ući unutra. Uglavnom, ovdje je shop, hajde vidimo šta se ovdje nalazi, šta mi to ovdje možemo kupiti. A, možemo kupiti neke mačeve da se borimo s drugim likovima. Znam isto da kad ovdje umrete, gubite, mislim, 14% para što imate. Tako da to je to što ja znam. E sad, jel to to? Nema ovdje više ništa, čini mi se. Čini mi se da nema. Okej, evo ga, znači prodavnica sa dijamantima, draguljima i slično. Tako da, hajmo mi tam, ljudi, možeš samo da vidimo šta ima. Da vidimo da li slučajno možemo šta kupiti, da li možemo ukrast šta, čovječe, bilo bi super. Pa ćemo se onda vratiti i praviti našu banku. I evo se tek otvara za 110 sekundi, tako da nema veze, vratit ću se kasnije, idem ja sad. Vidi, ima tamo i benzinska pumpa, odlično, ništa. Ajmo mi sad, ljudi moji, vrati se nazad, pa čekaj, mogu se teleportovati. Evo, mogu jednostavno teleportiti, to je to. E, sad da vidimo koliko smo zaradili. Upgrader, dobro, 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 čekaj. 180, nije loše, nije loše, nimalo, znači mogu uzeti sljedeći dropper. I mogu uzeti još jedan dropper i mogu uzeti upgrader, jel tako? Bam! To je to, ostalo mi još 260 dolara. Ovo se plaća sa robuxima, tako da to neću. Evo ga, ovo mi definitivno treba, to odmah kupim i to je to! Znači, ljudi moji... Šta? Već slučajno sam kupio ono, htio sam da pročitam da im šta piše. Jel sad može neko preći ovdje? Ajde da vidim. Uzet ću ovo. Okej, možeš preći. Da vidimo, ajde pokušaj konju jedan, ajde da vidim smiješ li, možeš li, ajde, ne smiješ, gumno jedno bezobrazno. Čak, aha, zaključano je, dobro, odlično, ljudi moji, tako da, ja ću sad da odem ovamo da imamo koliko smo sad, ljudi moji, zaradili, imamo i ovaj mač, ako slučajno neko dođe da šta ukrade. Poginu, nema veze, uglavnom 570 dolara, odlično, to mi se sviđa, tako da, super. E, možemo kupiti stepence, možemo kupiti bankomat, e, može bankomat, super. E sad, čemu on služi, ja pojma nemam. O, 40 dolara, dođemo ovdje, i šta, jel mogu ja uvijek imati tako po 40 dolara, ili, nemam pojma, ljudi moji, iskreno, tako da, ja ću sad kupiti stepence. Stepenica, čeče, jel moguće, pa... Ja ne mogu da vjerujem. Možemo kup drugi sprat, ajde drugi sprat. Okej, dobro, nema veze, evo ovdje možemo kup, ljudi moji, znači nešto za 400 dolara zidove. Evo ga, evo naše banke, polako se gradi, to je to. E sad, jel ja mogu doći opet ovdje do bankomata ili šta? 35.000, jel ovo 1000 da bi mi ovo upgradeovali, činim se da jeste. Okej, ovo će biti teško. Ništa, ajmo se mi vratiti ovom da vidimo kako napreduju naše, to jest kako napreduje naša zarada. Puno, to mi se sviđa, imamo već 1000 dolara. Joj, znam ja šta ću, ljudi moji. Jel mogu da ja otvorim? Čak, bam. Dobro je, mogu otvorim i mogu da zatvorim. Super, ajmo mi sad, ljudi moji, ovamo da vidimo šta se dešava u ovoj prodavnici dragulja. Tu sam, otvoreno je, tako da to je to, super, odlično. E sad, šta sad? Jel ja mogu šta ukrasti? Ja ne smijem. Mogu li ovo ukrasti? O ne. O ne. Gotovo, top floor. Moram otići gore negdje da pobjegnem, ljudi moji. Koliko imam energije. Joj, imam još malo, tako da moram paziti. Ajmo gore polako sa mojim pe... Ljudi moji, došao sam da kradem ovdje. Šta sad? Za 160 sekundi završava tako gdje... Jel ovo ovdje? Vjerojatno je to.
što ja mogu da ukradem. Ajde, skoči ovdje. Ujoj, ljudi moji, malo još energije imam, tak da moram da pazim. Ajde, ovdje, ovdje. E, jel to to? Ukruo sam, čini mi se, ljudi moji. Jesam li ukruo? Mogu li slučajno ući kroz ovo, a? Da vidimo. Ne mogu. Joj, šta da radim? Gdje sada idem? A, ima tamo prolaz. Ajde, super, samo da ja prođem ovdje nekako. Dobro, health mi se vraća, što je jako bitno, tako da hajde još malo impe, još malo. Opa, to je to, to je to. Ima još gore sprat. Mi možemo ukrasti 50.000. A joj, ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa, ali kako? Jo, šta? A, pa ovo ja kradem, samo moram ići po ovom. Dobro, dobro, dobro. Skočim pe. A joj, ovo se pomjera. Dobro, živ sam, što je najbitnije. Ajde sad ovamo, joj, odlično, odlično. Ajde ukradi to im, ukradi, već imamo 44.000, idemo gore, ljudi moji. Ako uspijem da ukradem sve, ma to će biti brutalno. Aha, tu su oni ostali dragulji. Joj, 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 polako, polako. Čekaj, ne mogu prići ovamo. Ne mogu da priđem. Čekaj, ajde prođi samo, samo prođi impe, samo prođi, sve će biti kako treba, evo ga, exit, ajde izađi, aj mogao sam dole isto da ukradem, 44.000 dolara, sam ukruo teleportu i se impe nazad i sve će biti kako treba, da me sad neko ne rokne, znate koliko bi para izgubio, pa jel vi vidite ovo, čovječe, pa sad, o, dobio sam još malo para, sad mogu da upgradeam ovaj bankomat, ali neću to da radim, ili možda da, ma uradit ću, boli me. Neću, neću da uradim to, ljudi moji. Ajde da vidim ja koliko sam ovamo zaradio. Koliko mi se sviđa ovaj tajkun i definitivno želim da nastavim. Samo, ljudi moji, vi meni napišite da li to želite. Pa, je li moguće da sam 500 dolara ima? Da nije neko nešto ukrao? Joj, ne znam. Uglavnom, ajmo mi ovdje da vidimo šta možemo kupiti. Možemo kupiti klupe. Možemo kupiti... Ma joj, uzeti sve. Sve što mogu ovdje kupiti, ljudi moji, ja ću da uzmem. Evo ga, vidite. Znači, da baš napravim banku jer sam logično zaradio pare. Super, super, to mi se sviđa. Okej, drugi sprat. Ajoj. Sad je mrak, ništa ne vidim, ljudi moji. Jel ovdje još mogu... A, evo ga, svjetla su tu. Joj, kravo, jedna bezobrazna. Dođi ovamo. Dođi ovamo da te... Roknem, what the fuck? Šta? Šta se desilo? Ljudi moji. Šta je ovo? Aha. Aaaa, sad sam ja skontu. Ti si meni išla i krala stvari, jel tako? Ha? Ha, govno jedno bezobrazno. Gdje se očila? Aha, iza. Moram nekako da dođem do nje, ljudi moji, da je ubijem. Ja ne znam samo kako. Ona prešla gore. Evo je. Prokopala si. I majmune majmunski. Sad ću ti vidjet. Sad ću ti vidjet. Sad će tebe imperok. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Halo. Ne moš se tako lako izvući. Ne moš se tako lako izvući. Malo fali, malo fali da je roknem, ljudi moji. Samo još jedan hit. Evo je, ubio sam je. To je to. Osvetio sam, ljudi moji, svoju banku. Ništa, idemo mi sad gore. Jeste li vidjeli vi ovo, čovječe? Ja sad ne mogu da prođem, mogu, dobro je. Znači, ona je uzela lopatu, iskopala. Aaaa, joj, tako mi možemo krasti od ostalih. To mi se sviđa. E, sad, prije nego što ona meni još šta ukrade, ajde da vidim ovdje, ljudi moji, koliko sam zaradio. Zaradio sam 1300, pa nije baš puno, ali nema veze. Eto ga, to je to. Ostavit ću ovaj mač. I hajde, ljudi moji, da kupimo još šta možemo. Ajmo gore nasprat da kupimo. Kupimo gore šta, da vidimo, znači možemo uzeti zidove, odlično, šta još možemo uzeti, dropper, ajoj, hoću dropper, a hoću još, ljudi moji, dropper, ali ovo skupo košta, emerald dropper, ma hajde, može uzeti, ovo već 55.000 košta, ajoj, druže, je li moguće, ništa, mogu li još šta uzeti, pištolj, to meni treba definitivno, znači pištolj ću sad imat, ljudi moji, evo, uzmem pištolj, hajde, sad nek neko dođe, hajde, sad nek neko dođe ako smije, super, e sad ovaj, sljedeći košta 55.000, ali ovo košta 500 dolara, aj to ću uzeti. Uzet ću, šta još mogu da uzmem? Pa ne znam, možda bi trebao sad da skupljam pare za sljedeći dropper. A ja mislim da je to najpametnije. Šta je ovo? Aaaa, okej, dobro, ništa, ne zanima me. Idemo mi, ljudi moji, ovamo da vidimo kako sad napreduje. A, novi teleporter je available. Ovo je dobro, ovo mi se sviđa. Da pljačkamo, ljudi moji, to je super. 6.000! E, sad već ide ovo, sad već ide super, ljudi moji. Ja sam prezadovoljan. Ali ja da nisam, ljudi moji, otišao tamo u ono da ukrademo ne dragulje, dijamante, pare, ma ne bi ja mogao ništa ovo izgraditi. Uglavnom, sad banka izgleda brutalno, kao što vidite, i sad je odlično. Hajmo mi, ljudi moji, ovdje do ovog bankomata da uzmemo 40 dolara, što da ne. I hajmo se popjeti gore da vidimo šta još možemo da kupimo. 30 dolara, okej, super. Ništa, ajde da vidimo šta ovdje ima. Imaju stairsi, okej. Šta? Nešto se stvorilo, ljudi moji, šta da kolektam? Uzeo sam nešto slučajno.
Da nešto ne pada s neba možda, a? Nemam ja pojma gdje se to nalazi. Aj, nema veze, dropovi neki, nije ni bitno. 20.000 košta ovaj zid. Ovo je preskupo, ljudi moji, tako da vraćam se ja dol da vidim koliko sam zaradio para. Ja se nadam da sam dovoljno. Gdje je svjetlo? Svjetlo, svjetlo, evo ga svjetlo. Ovo već košta preskupo. Košta preskupo. Košta previše ovo ostalo, tako da moram malo da se pazim šta kupujem i na šta pare trošim. Okej, ajde da vidimo šta ovdje ima. Znači, ovdje ima 9.000. Dobro je, super, ali nije to to dok mi ne odemo, ljudi moji, tamo ono da opljačkamo. Tako da, ajde da vidimo, možemo li opet. Samo ako neko dođe, bit će problem. Aj, valjda neće niko doći. Ajde, sad ću da otvorim ovo, izađem, zatvorim i hajmo mi, ljudi. Oj, evo ga, ljudi moji, požur, samo da dođem do ovog dropera da vidim šta ću dobiti. Ajde, molim te, Impe, ima li koga? Nema nikog, nadam se, niko neće ubiti. Tako da, ajde, još malo sekunda, evo. 30.000 dolara. 30.000 dolara je dropper. Ja ne mogu da vjerujem, ima li još gdje koji? Ima li još gdje koji da ga MP uzme? Biće super sve, nema izgleda više nigdje. Hajde, nema veze, ljudi moji. Ovo se otvara za 150 sekundi, tako da ništa od tog, mogu sam da se teleportujem, ja budala. Hajde vidimo šta ovdje ima, šta? Oj, pogledajte ovo mjesto, znači ovdje vjerovatno postoje neke čudne stvarčice koje bi ja mogao da kupim, jel ta, šta je ovo? Pogledajte. Vidi, mogu uže neko da spawnujem. Aha, i sad mogu vjerojatno ja da odem tamo. Kako? Ovako! Hajde, baš me zanima gdje ćemo otići. A, pa to je to, čini mi se, a? Pa ovo je dobro kad bi bila neka banka ovdje. I oj, gluposti čovječe, tako da ništa, ajde da se ja vratim u svoju banku, da vidimo koliko smo mi, ljudi moji, zaradili, jesmo li dovoljno da kupimo još jedan dropper. Ajde da vidimo, znači, zaradili smo 12.000, je li to dovoljno? Joj, ja mislim da nam treba 55, tako da hajde još malo samo da uzmem para, ajde, uzmi Impe, koliko, evo ga, imam sad 55.000, ajde sad da odemo gore, da vidimo imamo li dovoljno da kupimo još jedan dropper. Ako imamo, ma to će biti brutalno, jel ovdje, 55.000, jes. Evo ga, jes, to je to, ljudi moji, imamo još jedan dropper, ma sad će da idu pare ko lude. Onda sljedeća stvar su zidovi. Uvijek zidovi glupi. Ništa, ljudi moji, uglavnom ovdje ćemo mi da stanemo s ovom epizodom. Vi ako želite naravno još ovoga, obavezno napišite dolu komentar i Impe će logično da snimi. Tako da, ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Opet sam rekao, ništa, aj mi se vidimo u sljedećoj. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i ćao.